Današnje izdanje emisije Život preko reda, kao što vidite, u nešto drugačijem ambijentu nego što ste na to navikli. Međutim, moji današnji gosti osvedočit će o onome što subotama unazad govorimo i propagiramo od postulata pozitivne psihologije, od postulata životne psihologije, različitih životnih priča, puno gostiju, ali ove današnje jesu specifične po tome što će vam se predstaviti ljudi koje više nego dobro poznajete sa malih ekrana i koji će upravo svojim rečima dokumentovati ono čime se u životu bave. Za početak. Mnogi nose svoj bol i osjećanje da ih je neko izneverio ili povredio, tako uporno da je to gotovo postalo deo njihovog identiteta i teško im je da ga se odreknu. Kako da naučite? Kako da zatvorite vrata prošlosti i lagano otvorite vrata novih mogućnosti? Jer sve u vašem životu može imati dvostruko značenje, a možda i više značenja. To ćete otkriti u knjigama Siniše Ubovića, a ja vam sada ne mogu rečima opisati koliko sam srećna, zadovoljna i počastvovana što je Siniša Ubović moj gost, što je moj gost neko ko propagira životnu filozofiju Luize Hay, jednu više nego moćnu psihologiju koja je iscelila milione ljudi, a među njima sam i ja. Siniša, dobrodošli u Niš, dobrodošli u Život preko reda. Hvala na pozivu i meni je velika radost i Život to uvek nekako uradi, iako je bio dogovor da se vidimo i da snimimo emisiju u studiju, iako je delovalo da nećemo uspeti, Život uvek preko reda napravi neku iznimku i evo desilo se da možemo bar na ovaj način da razgovaramo, a čini mi se da smo imali i priliku kroz ovaj ovde susret koji se desio u Nišu nekako da možda još malo otvorimo mogućnost za ovaj naš razgovor i da onda otvorimo i neke teme koje će biti još zanimljivije. I za mene je veliko zadovoljstvo da uvek kada dolazim u Niš, zato što ovde imam puno dragih prijatelja, ovde sam mnogo puta kao glumac odigrao mnoge divne predstave, prvu nagradu svoju glumačku filmsku sam dobio upravo u Nišu, tako da me za Niš vezuju neke najdivnije uspomene i uvek mi je zadovoljstvo kad mogu da se sretnem sa Nišlijama. Vi propagirate ono što je psihologija, ono što je život. I šta je to što se desilo u vašem životu, što je bilo, da kažem, inicijalna kapisla, da krenete u sve to i da danas živite ono o čemu pišete i ono što govorite? Pa definitivno je to bila jedna situacija u kojoj sam osetio da je život koji živim jedna osrednjost, jedan neprestani roller coaster od uspona i padova, ali ne onih koje sam ja nekako želeo. Ne ono uspon pa se dešava nešto divno, pa onda malo padnete pa se podižete. Ja sam jednostavno živeo neki život u kom nisam bio zadovoljan, u kom nisam bio srećan. Živeo sam život koji je bio nekako obojen svim onim što je muka, što je teškoća, bez sigurnog posla, bez sigurne plate, bez sigurnosti da će me iko pozvati da radim, bez mogućnosti koje ću otvoriti za svoju decu u budućnosti, jer jednostavno sam bio neko ko je osjećao da je život suštinski veoma težak i prilično promašen. I pored toga što sam se bavio profesijom koju sam voleo, dozvoljavao sam sebi da često budem u nekim situacijama da pristajem na mnogo manje od onoga što sam zaista osjećao da mi je potrebno i mislim da je u stvari tu bio najveći ključ. To pristajanje neprestano da igrati na malo, pristajanje neprestano da ideš ispod svojih kriterijuma, da srozavaš svoje kriterijume i da polako gubiš sebe. I kad je došao taj trenutak da sam zaista potpuno pogubio konce svog života i kada sam video da ja više nemam nikakvo rešenje za sebe, to je bio taj neki prvi trenutak nekog pada koji je doveo do jednog buđenja, kada sam se nekako predao i rekao, bukvalno je to bio onaj trenutak kada sam rekao, Bože, ja zaista ne znam šta dalje. Ono, ti reši ovu situaciju, jer ja nemam ni veštinu, nemam ni znanje, nemam ništa što bi mi pomoglo. I mislim da je to u stvari taj trenutak kada se prepustiš i kada kažeš, pa neću više da kontrolišem ovaj život,
nek se desi šta treba da se desi. To je ono otpuštanje u stvari koje i dovodi do realizacije. Tako je. Jer mi često kroz život idemo i držimo sve pod kontrolom i plašimo se ako pustimo da će sve da se raspadne. I živimo u grču. Tako je. Ali u stvari kad pustimo u tom smislu da se prepustimo onim pravim životnim tokovima, onim tokovima koje mi imamo unutar sebe, koje prepoznajemo, ali koje zapostavljamo, tada se dešavaju u stvari najbolje stvari. I koliko vam je bila potrebna podrška, ne želim da zvuči kao floskula, podrška porodice, da, ali bila vam je potrebna i podrška drugih ljudi u smislu prihvatanja onoga što vi propagirate i zašto se zalažete, jer u današnje vreme, a vi to mnogo bolje znate, prošli ste ko zna koliko hiljada radionica, prvo na svojoj obuci, a onda i širom Srbije i sveta, znate koliko smo skeptični, koliko životna realnost nas vrlo često demantuje u nekim vizijama i planovima i onda se ispostavi zapravo da je kompromis između te dve varijante Sizifov posao. Može tako da se protumači i nisu svi bili tako otvoreni ka tome, ka toj nekoj, nazovi, ludosti koju sam ja osetio u tom trenutku, a to je da nakon pročitane jedne knjige odlučim da odem na neku edukaciju, da odem negde u Ameriku, da pišem nekoj Louise Hay za koju nisam ni znao da li je živa, ni da li postoji. I kada sam dobio i odgovor od nje, to je bilo zaista jedno životno čudo, ali tog trenutka kada sam dobio poziv od nje i poruku, tad je u stvari došla ta jedna situacija u kojoj je trebalo da donesem jednu mnogo veću odluku, jer u trenutku kada sam dobio poziv lično od Louise Hay da dođem u Ameriku na njenu obuku, u istom trenutku sam dobio i najveću ulogu u svom životu u tom trenutku kod Ljubiše Samardžića u Mir iz kiše na Balkanu. I termini su se toliko poklapali da Ljubiša nije dozvoljavao da jedini uslov je bio da budem neprestano prisutan u Srbiji. A ja nisam želeo da se odreknem ni ovog odlaska. I bio sam izuzetno hrabar i nisam odustajao ni od jednog. I rekao sam da su mi obe stvari važne i onda sam se prepustio opet životu i rekao, pa nek bude šta treba da bude. Ja želim da budem i na jednom i na drugom mestu. I onda se tako nekako i desilo da mi je izašao u susret i njemu sam beskrajno zahvalan što mi je bio podrška u tom trenutku i pustio me da odem u Ameriku. Niti on znao gde ja idem, niti ja. Da li ste to doživjeli kao vrstu rizika? Ja sam doživeo to kao jednu hrabrost koja mora da ide uz osjećanje kada dobro znamo šta nam je važno. I tada više nema, onda nije to više rizik. Ja onda znam da će život da otvori ili zatvori. I da se pobrine. Tako je. I bio bih zaista u miru i da se put zatvorio i bio bih u miru i da se, kao što se i otvorio. Mnogi prijatelji su bili zbunjeni, ali sam imao podršku u smislu da su mi rekli, pa dobro, ti sigurno znaš zašto ti je to dobro. Ali kada sam se vratio iz Amerike, to je bilo vrlo zanimljivo, zato što su me onda pitali, a šta si ti tamo radio? A šta si ti to tamo učio? A šta si ti to tamo završio? I zaista je bilo neverovatno teško da ja bilo kome objasnim šta sam ja to tamo radio i šta sam ja učio, ali se sećam toga da kada sam prošao kroz radionicu, kroz trening, to osjećanje koje sam imao, to je da sam konačno došao kući, svojoj kući, svojoj unutarnjoj kući i da sam nekako se konačno poravnao i shvatio ko sam, da sam se u stvari prisetio ko sam, šta mi je važno i u kom pravcu želim da idem. I mislim da je to najvažnije. To ne znači da je od tog trenutka meni sve išlo glatko, da sve ide lepo. Ne, život se dešava, ali sam iz te lekcije naučio da je najvažnije pratiti svoj unutarnji osjećaj, svoj unutarnji glas i da je važno balansirati između uma i srca. Ne biti neprestano u umu i samo kalkulisati šta ćemo da uradimo, šta će biti, neprestano razmišljati, neprestano se opterećivati time, nego nekada se spustiti malo iz srca i pratiti svoj osjećaj, jer naše srce mnogo dobro zna šta nam je činiti i šta je za nas najbolje. Svakako. Ali nekada smo prosto prisiljeni, a i večeras u Nišu ste pred punom salom simfonijskog i izjavili upravo da vrlo često kalkulišemo, kao što rekoh, da vrlo često ne smemo da se upustimo u neke rizike u smislu egzistencijalnog preživljavanja. Mnogo ljudi danas ne radi posao koji voli, mnogo ljudi bi bilo srećnije da je na nekom drugom mestu i mnogo ljudi svoje rečenice započinje sa katastrofa, imam problem, užas, nemam para.
a znamo da zakon privlačenja, koji ne znam da li je deo i vaše životne filozofije i teorije, upravo kaže da time samo privlačimo još više zala i negativne energije. Za kraj ovog razgovora samo bih, ukoliko možete, da izvučete jedan generalni zaključak. Kako da balansiramo između onoga što život nametne i onoga što želimo, ukoliko smo realni u tim željama svakako, kako bismo postigli neku višu instancu psihičkog zadovoljstva i stabilnosti? Mislim da je ključ u tome da budemo svesni sebe, da budemo svesni svojih potreba i da situacije koje nam život nosi, situacije koje dolaze u naš život, da ma kako delovale u tom trenutku, da ih posmatramo iz jedne šire perspektive i da čak i ako je teško, čak i ako je bolno, da znamo da će i to da prođe i da vidimo šta smo iz tog iskustva naučili, koliko smo ojačali, koju smo veštinu kroz sebe razvili i da na taj način negde osvešćujemo unutar sebe te svoje davno uspavane potencijale, davno uspavane kapacitete i da znamo da to nema nikakve veze, sve što se u životu dešava, nema nikakve veze sa srećom, nego ima veze sa našim pristupom i sa našim pogledom na te stvari. Da li verujete u čuda? Ja verujem uvek u čuda, pa evo ovaj naš susret je čudo. Jeste, a znate u kom smislu? U kom? Kad sam se nedavno, to je pre možda 3-4 nedelje, čula sa vašom saradnicom i mojom drugaricom iz Beograda i koja je pomenula mogućnost da dolazite u Niš, ja sam zaista toliko žarko poželela da vas upoznam, da sarađujem sa vama i da iznad svega budete gost u mojoj emisiji. U tom trenutku ja sam imala neki svoj plan i viziju da će se to desiti za par meseci. Kao što rekoh, prošlo je manje od mesec dana i samo želim da ovim razgovorom, kao što je čuli ste na početku, ja to činim svake subote, ne ubedimo gledaoce, nema potrebe, vi to bolje znate, da bilo koga ubeđujemo, već da svojom pričom i iskustvom dokumentujemo da je vizualizacija zaista jedan posao koji vredi truda. Tako da ste i vi jedno od mojih čuda, ja vam se zaista zahvaljujem na izdvojenom vremenu i želim da nam dođete u Niš, da svojim radionicama oplemenite način razmišljanja svih ljudi s juga Srbije. I verujem da vam je mnogo manje vremena nego pre nekoliko godina potrebno da i na svojim radionicama i generalno dijagnostikujete ko ima kakvu muku u životu i da na tome poradite. Ja kroz ovaj rad i kroz radionice u stvari samo vodim ljude kroz jedan proces i ono što je najdragocenije je da je proces tako kreiran, a evo pričali smo i da ste i sami prolazili kroz jedan takav proces. Proces je tako konstruisan i napravljen da jednostavno svako od nas dobije svoj odgovor. Iako prolazimo kroz istu vežbu, kroz istu priču, ali svako dobije potpuno svoj autentičan odgovor i negde sebe u ovom svetu doživljavam kao neko koje samo tu prosto pruži ljudima neke informacije, a šta će oni dalje uraditi sa tim informacijama apsolutno zavisi od njih, ali je velika stvar i veliko zadovoljstvo, evo kao što smo i ovdje imali priliku i veliki blagoslov kada vidite da ste doprli do nekog i da ste makar na trenutak nečiji život učinili lepšim i da ste nekome otvorili u njegovoj svesti jedna nova vrata nekih mogućnosti. Zahvaljujem vam od srca na razgovoru, puno uspeha u daljem radu i da nam dođete u Niš što češće. Hvala puno. Hvala. Život preko reda u nešto drugačijem ambijentu, ali sa jako zanimljivim, interesantnim i gostima koji imaju mnogo više od pola duše. To je samo jedan od naslova moje dragi gošće Vesne Dedić, koja nije prvi put gost u emisiji Život preko reda. Mi smo se videle pre možda 2 godine. 2-3. Moguće. Moguće. Tako da, vreme je čudo prosto nekad i nemamo u životu ispravnu orijentaciju. Vesna, dobrodošli. Da si sećaš šta sam ti tad rekla za tvoje novinarstvo? Si sećaš kako sam ti komplimenta dala? Da. Jes. Da.
I da. Bila sam sve u pravu. Postala si još bolji novinar, još veća dama, još lepša žena, još pametnija. Što je dokaz da sam ja jedna veštica? Ono što ja kažem i vidim, desi se. A ja ću vam snishodljivo priznati da sam zaboravila na vaše komplimente. Možda je i bolje tako. Nije. Možda sam se više trudila da radim uvek na sebi. Uvek ljudi treba da pamte ono što je dobro. Mi inače smo vaspitani ili smo takvi genetski da pamtimo ružne stvari. Ljude koji su nas uvredili, one koji su nas ostavili, koji su nas učinili nesrećnim. A treba pamtiti ljude koji su nam učinili nešto dobro, s kojima smo popili kafu, podelili neku lepu noć. Pamtiti lepe reči. Ja prva, sad da mi neko kaže sve najgore o meni, ja bi se vrlo nosila sa tim i vrlo ušla u raspravu i bavila se time i vratila se noćas u Beograd pod tim utiskom. A kad mi neko priđe, i hvala Bogu da su to češće situacije, kaže mi nešto lepo, ja kao seoska mlada. Evo, hvala. Onako spuštam pogled dole, ali ne, kad nas hvale, ja to umem da pričam, inače ne umem to da primenim, kad nas hvale, trebalo bi u stvari da budemo onako zadovoljni sami sobom. Da. Čime zapravo potvrđujemo. Ti si isto spustila pogled. Spustila jesam, si pogled, jesam, trebalo zato što... se, okreneš ka kameri i kažeš... To sam ja. To sam ja. Ovo je samo jedan od naslova. Šta se desilo tokom ove dve godine u smislu opusa, vašeg opusa, vaših dela? Sva što se desilo. Ja godine od kada objavljam romane merim, merim odnosno na romane. Tako da meni svaka godina počinje negde u junu kada objavim roman i završava, pa i da dolazi velika moja nova književna godina, to je Sanja knjiga. I onda do narednog leta piše se neki novi roman i ja godine pamtim. Nikada nisam pamtila godine, pamtim svoj datum rođenja, pamtim datum rođenja deteta. Sve drugo što znam od godina, znam zahvaljujući romanima. I onda nepokrešivo znam da je za ovaj po srcu bio 2010. da je ničija 2013. Seti se naše ljubavi prošle godine. Poslednje dve godine objavila sam dva romana u kojima se negde osjeća da, ja, da ih više ne piše žena koja ima 35 ili 40 godina, da je to jedna žena koja je neke stvari u životu završila na ovaj ili onaj način. I ničija koji je objavljen prošle godine i Seti se naše ljubavi jesu dva moja najzrelija romana i to su pokazali tiraži i promocije i poruke koje dobijam na društvenim mrežama. Prosto i ničija i Sveti se naše ljubavi, iako su dva zasebna romana, govore o jednoj zajedničkoj temi, a to je tema da je možda jedino rad nešto što spašava ženu da upotpuni period između dva ljubavna razočarenja. Ne bilo koji rad. Rad smislen. To je rad smislen, da, ali i rad koji volite. Jeste koji volite, pa ja... Vi se bavite onim što volite, a stava sam da su ljudi koji imaju tu sreću da se sreća. Bave poslom, koji vole i srećni i privilegovani. Jeste. Mene često pitaju moje prijateljice u Beogradu, poslednjih deseta godina ja malo i jednom nedeljno u principu idem i u najzapačenija mesta Srbije, u najmanje seoske biblioteke. Me pitaju kako te ne mrzi. Onda ja obično kažem, sama činjenica da u ovoj zemlji postoji milion ljudi svake nedelje koji tačno u 12.20 gledaju moju emisiju. Da u ovoj zemlji postoji, kad se pomnože nešto tiraži i tako dalje, milioni žena koji su pročitale moje knjige. Da postoje te devojke i žene kojima znači nešto ono što sam ja napisala. Da su mnoge u životu prošle lepše tako što su, što im je neki moj roman otvorio oči. Onda ono što je vrlo bitno, što su se u nekim tužnim pričama mojih junakinja pronašle, pa im bude lakše. Svakom čoveku bude lakše kad shvati da njegova tuga nije originalna, nije ekskluziva.
A svaka od nas kad nas neko ostavi povredi, ne mislim samo na muškarca, mislim i na decu i na prijatelje, generalno je kao ovo se samo meni dešava, ne dešava se samo tebi, dešava se svima nama u određenim trenucima. I ja sam beskrajno zahvalna nečemu u meni ili nečemu što je gore ili je jedno i drugo, što mi je dalo tu mogućnost da ja poslednjih 30 godina radim posao koji volim, da pristojno živim od tog posla. Kad kažem pristojno živim, mislim da moje dete, ja sam samohrana majka, nije gladno pored mene. I dalo mi tu neku energiju koja je vrlo bliska beskraju. A to je, ja nemam radno vreme kada pišem knjige i ja nemam trenutak kada ću biti u penziji. Možda ovaj roman koji ja sad pišem je poslednje nešto što ja imam da kažem u toj formi. A možda je tek to neki od 30-40 koji ću napisati. Tako da divan je osjećan i zato kad me drugarici pitaju šta će ti da ideš tamo, da? Ja kažem idem tamo da se zahvalim tim ženama i devojkama i da podelim sa njima tu radost i tu priču, bilo ona radosna ili tužna, i se gledamo u oči. I ja mislim da ja umem da pišem te romane i da su toliko čitani upravo zato što ja nisam salonski pisac koji sedi u svojoj sobi i po zakonima dramaturgije, koje jako dobro znam, pišem neke priče koje se tiču XY osobe. Ne, ja uvek znam kome pišem, u kom trenutku pišem, šta je to što žena u Srbiji trenutno boli, kako žive, čemu se nadaju, šta im nedostaje, konkretno ova radionica danas koju smo imali Sanja Marinković, Siniša Ubović, ja, Tanja Kurčubić i ovih stoji nešto žena je pokazala koliko je to smisleno. Ja posle ovog popodneva u Nišu, ja vrlo dobro znam koliko nežnosti ili koliko čega fali Nišlikama, vidjet ću sutra kako je u Leskovcu. Koliko vam u ovom novitetu u vašem životu, da tako kažem, a mislim na radionice koje sprovodite u gradovima širom Srbije, pomaže sveukupni životni opus dosadašnji profesionalni, mislim na pisanje, mislim na emisiju Balkanskom ulicom, mislim na vašu dosadašnju mudrost koju ste stekli upravo kroz televizijski rad, kroz svakodnevne kontakte sa ljudima tim povodom i kroz tu jednu mudrost koju ste iskazali, prvo stekli, a onda iskazali lepom pisanom rečju. I zato što, zašto vas pitam, izvinite, zbog tog direktnog kontakta sa ženama koje dođu na ove radionice, sa publikom, zbog toga što vi morate biti, da kažem, virtuoz, da otvorite publiku, kao što ste mene danas otvorili, recimo da ja iz publike otvorim jedan delić svoje životne priče. Jeste to neko životno iskustvo, pa pre svega životno, pa negdje i profesionalno, i Sanjino, i moje. Ali ima jedna stvar koja je zajednička za uspeh ljudi, bez obzira kojom profesijom da se bave. Znači, nebitno je da li si ti lekar, slikar, voditelj, life coach, kozmetičar i tako dalje. Ako ti to što radiš, radiš sa mnogo znanja, ako baš mnogo radiš, i po tri, ako ti to voliš i ako si iskren, ako ne glumiš sebe, ja sada kada bih razmišljala o tome kakvu neku Vesnu očekuju neki ljudi u Nišu koji je gledaju u Balkanskoj ulici, ja bi verovatno bila potpuno neka druga žena. Ja o tome ne razmišljam, ja nikad nisam bila blazirana i moja velika sreća što ja radim emisiju koja se bazira na emocijama, pišem knjige koje su bazirane na emocijama, ova radionica je bazirana na znanju, ali pre svega na mojoj Sanjinoj iskrenoj emociji. I koliko patetično zvučalo, to jeste istina, to je ljubav prema svojoj publici. Jer o tome javne ličnosti ne govore, ali ja i, odnosno, beskrajno zahvalna mi, 30 godina radimo na televiziji i naše karijere su vezane za te ljude, za pet generacija naših gledalaca. Ja već imam goste u emisiji koji su bili deca i gledali sa mamom i tatom Balkanskom ulicom i onda bi im tata rekao kao, a, hoćeš ti ovako jednog dana?
A on kaže, hoće, onda dođe kod mene, bude gost u emisiji, recimo glumac. I kaže, ja se sećam kad me tata pitao, hoćeš ti ikad napraviti sine karijeru da budeš gost u emisiji Balkanskom ulicom? I evo, ja sam došao. I meni se to već nekoliko puta desilo, već je ljudi koji su imali dečaci, devojčice, 15 godina kad sam ja počela da emitujem emisiju, sada imaju 31, 2 godine, to su već sad ozbiljne karijere. Tako da sve to što se desi ili kada Sanji priđu i kada je kažu baka, mama i ja, gledamo svake subote, kroz generacije, to je jedan predivan osjećaj i mnogo je važnije, ja bih voljela da se u medijima malo više javne ličnosti intervjuišu na tu temu. Jeste, lepo je kad prodaš mnogo knjiga i lepo je kad te gledaju milioni gledalaca i lepo je kad te pozovu kao neku javnu ličnost pa ideš s crvenim tepihom pa te slikaju pa to nešto se pojaviš u novinama. A najlepše od svega toga je osjetiti tu ljubav i moći onako časno i mirne savesti i čistog obraza pogledati u te ljude, jer ni ja, ni Sanja nikada nismo emisije ništa slagale. I radile smo te vrste emisija u kojima niko ne treba da laže. I za kraj ovog razgovora, pre nekog vremena pročitala sam na Instagramu vaš citat zapravo vašu misao, a u vezi sa prijateljstvom. Konkretno, u vezi sa vašim prijateljstvom sa Sanjom Marinković. Jedna jako dirljiva rečenica ili par njih koje svedoče o jačini i dubini vašeg odnosa tokom godina. Zaista se stiče utisak da je to jedno pravo prijateljstvo, a u vezi sa tim vas pitam, s obzirom da ste doživjeli tu emociju i tu iskrenost, po čemu smatram također da ste srećna i privilegovana žena, i ona također, koliko danas možemo da se izborimo za pravo prijateljstvo? Koliko je u vašem slučaju, recimo, a ne moramo da razmatramo konkretan, bitno to što to prijateljstvo traje 20 godina. Možemo li da izgradimo nešto tako i u današnje vreme sa nekom novom osobom? I šta da investiramo da zaista kraj sebe steknemo nekog ko nam može biti pravi prijatelj? Pravo prijateljstvo mogu da gaje samo dve osobe koje su iskrene pre svega prema samoj sebi, pa onda prema drugoj. I dve osobe koje ne očekuju jedna od druge da budu podrška bezrezervna i nekritička. Znači, neko kada sluša mene i Sanju kad pijemo kafu, ja ne znam da li smo jedno drugoj dali neki kompliment u smislu draga, mila i tako dalje. Ne, nikad. Mislim, nikad. Nas dve smo jedna drugoj podrška delima. Ali onda ste i kritičari jedna drugoj. Jako, da, kritičar, ne valja ti ovo što si danas emitovala, grozan je bio intervju. I to je potpuno normalno, zato što prosto prijateljstvo podrazumeva, prvo, prijatelj nije samo čovjek kao rame za plakanje. Ono što najviše drugarice greše, pa se svađaju posle toga, to je, meni je teško u ovom trenutku, tebi nije. Tvoj posao je da mene saslušaš, da čuješ moju tugu, da se isplače na tvom ramenu. Ali isto tako da sutradan, kada ja počnem opet da pričam, jo, znaš i ti kako je meni sada teško, da ti kažeš ne tiče me se i da mi kao prijatelj otvoriš oči. Kako ja da krenem dalje s obzirom na tu neku tragediju ili tugu koja mi se desila? Kod nas se često prijateljstva svode kao jadamo se jedna drugoj. Ne, nema toga. I postoji jedno divno pravilo, nepisano i nikad neizrečeno u mojem i Sanjinom prijateljstvu. Ja, teško je. Ajmo da vidimo kako da pomognemo. Ajmo da vidimo kako da rešimo. Ali to će traje 5 minuta. Ajmo dalje, šta je naredni posao? Ajmo dalje, šta je naredni izlazak? Ajmo dalje, u koje pozorište idemo? Ajmo dalje ono što je lepo i što je kreativno. Hvala vam puno na ovoj priči. Hvala na savetu i dođite nam što češće u Niš. Hvala. Zovite. Verovali ili ne, život preko reda u terminu svake subote od 16 časova, što je dobar termin, jer odmah posle te emisije prebacuje se kanal na televiziju Pink
i onda sledi magazin. Isto, život preko reda. Isto. Tako da sva sreća, mi smo konkurencija, ali su emisije po svojoj srži, po svojoj koncepciji, vi imate veći broj gostiju, ja nešto manji ili samo jednog, ali koncepcijski jako srodne i slične sa nekom poentom. Obraćam se Sanji Marinković, mojoj koleginici, ženi koja je postigla već puno u životu. Što je svojom emisijom, što pisanjem, što pisanjem o sreći i životu, to i pisanjem o zdravom životu, o vitkoj liniji. Jeste, i u celoj toj priči na čemu je akcenat, odnosno šta je prioritet, recimo kada su u pitanju ukusi i kada je u pitanju stil za pisanje. Aha. Čini se da volite mnogo toga i da želite da obuhvatite. Pisanje nije moja osnovna delatnost. Ja lično, kada je trebalo da se osmelim da nešto ovako uradim, kao što je ova knjiga Moja mera sreće, za koju jedino i kažem da je jedina knjiga koju sam zaista objavila da mogu da je nazovem knjigom, a ne slikovnicom. Ono prvu ja više nazivam slikovnicom nego knjigom. Zaista mi je trebao veliki vetar u leđe, iskreno da nije bilo moje prijateljice Vesne. Teško da bi se ovo našlo u knjižarama i u kioscima širom Srbije i postiglo toliko veliku čitanost. Prvi tiraž sam prodala za samo 2,5 meseca, evo drugi tiraž je u prodaji, vrlo sam srećna. Srećna sam zato što dobijam poruke iz čitavog sveta gde žive naši ljudi, koji su putem online-a ili tako što je neko dolazi u Srbiju pa su molili da im to bude na listi poklon broj 1 za ove praznike koji su iza nas. A ova prva knjiga je više, ja volim da kažem, slikovnica. Vežbanje je moj hobi. Nisam neka kuvarica, ali kad je reč o tim pravilnoj ishrani, volim tu sve što može brzo da se skuva i pripremi. I to sam radila nekako iz srca i ono što znam. A ovo je već nešto što sam se osmelila da uradim. Nije izašlo na loše, vrlo sam srećna, dobri su komentari, tako da već me svi pitaju kad će nova. Ja ako ovako, ovaj recept se bude pokazao kao dobar, onda će verovatno u novembru da ja napravim neku moju meru ljubavi ili neku moja mera prijateljstva ili tako nešto. A privilegija ipak ostaje televizija. Ma ja sam žena koja odlično plivam u tim televizijskim vodama, ne bi to menjala. Kažu da nema ništa lepše u životu nego kada hobi doživljavaš kao, odnosno kada posao doživljavaš kao hobi. A ja sam, kad sam bila mala, volela novinarstvo, to sam od uvek želela od svoje 6. godine. Nisam od toga odustajala, to mi se ostvarilo. I zaista, kada idem na posao, nikad ne kažem da idem na posao. Ja se uvek šalim. Kada mi dođu gosti u emisiji, ja onda kažem njima, čovjek, kao jo, kako si uvek tako raspoložena? Kažem, pa to mi je posao. To mi je posao da se smejem. Smejem se za honorar. I onda se svi šali, kao ajde bre, ne možeš se smeješ za honorar. To je verovatno zato što ja zaista moj posao doživljavam kao hobi, u njemu uživam, ja se beskreno zabavljam. I skoro mi je moj kolega Žika Nikolić, koji je prešao na našu televiziju, na pitanja većine, kako si mogla da zoveš ove iz zadruge? Kako možeš da razgovaraš sa starletama i sa tako nekim ženama? Pa da, ali to je toliko već pase priča. Ako si veliki profesionalac i ako radiš svoj posao, onda jednako razgovaraš s nekim koji je neškolovan i sa nekim koji je školovan. Ja radim svoj posao i onda mi je Žika rekao, Sanjice, pa samo se zabavljaj. I ja se stvarno beskreno zabavljam. I meni je stvarno zabavno i to publika vidi. A svako je tu u magazinu da pošalje sam poruku o sebi. A publika je vrlo mudra, ona tačno zna i bez toga da ja nešto pitam kakav će ta osoba da ostavi utisak o sebi. A da li se desilo, sad ovako pitam kolegijalno, da se ne podudare energije u emisiji? Gostiju, ja vodim računa. Da imate veliki broj. Dešava se da neko ne dođe baš sa energijom kako ja očekujem, da ima loš dan, da ima neku lošu situaciju u životu, loš period. Ali mi uglavnom već dobro znamo, taj moj tim, čitavi ja i moji producenti, šta od koga možemo da očekujemo i mi tako karaktere spajamo. One koji manje pričaju, više pričaju, spremni su za šalu, nisu spremni za šalu, imaju dobru životnu priču ili su mlađi pa plene svojim izgledom. Dakle, mi to sve tako pakujemo da imamo od svakog karaktera po neki začin. Emisija se snima, je li tako? Snima se iz tehničkih razloga. Inače, da može, ja bih vrlo rado radila živo. A koliko se pripremate za jednu emisiju? Pa ja se stalno pripremam. Ja se stalno, ja se i ovde pripremam. Večeras i na večeri negde da razmišljam o tome šta bi i kako bi. Novinarstvo je posao kome se ti posvećam 24 sata.
konkretno da sednem, da iskuckam, to mi treba dan, dva, tri. Ali priprema traje 24 sata. Ja čekaj, kad sam bila u Singapuru i u Bangkoku, ja sam bila, dopisivala sam s mojim producentima i pravila emisiju. Ja u Dubaju ležim na plaži, čistam novine i pišem teme za emisiju. Znači, ja sam stalno posvećena magazinu. Vrlo često i na svom Instagram profilu i večeras u Nišu na radionici ste pomenuli koliko volite da putujete. Jeste, to mi je zaista velika strast. Da, to je meni velika strast. Ja svaki svoj slobodan trenutak koristim da otputujem. Imam tu privilegiju da radim na fantastičnoj televiziji koja ti daje veliku slobodu da budeš autor. Mi nemamo nikakve kolegijume, nemamo nikakve kritike u tom smislu. Nama je data sloboda da budemo ono što jesmo. Ali treba da vratimo veliki rejting, naravno, mi smo komercijalna televizija i dok si god ti tu na ivici da publika voli, to što radiš, to beleži rekordne gledanosti, ti nemaš nikakav problem, možeš da je spremaš i u Bangkoku i u Hong Kongu i to je velika privilegija novinarstva, ne moraš da dođeš ujutro da se ukucaš u karticu pa da ideš od 8 do 17 pa da ti mere koliko si probao na poslu, toga nema, tako da ja koristim svaki trenutak da negde otim i to stalno u tome uživam. Hvala vam što ste došli u Niš. Hvala vama, bilo je divno. Sa Sinišom Kugovićem, sa Vesnom Dedić. Ubeđena sam da ste doživjeli Niš na možda na drugačiji način. Jeste. Možda ću biti pristrasna, stvarno, ali da ste osjetili jednu posebnu energiju. Jeste. Želim da nam dođete opet u Niš, da nas počastujete jednom ovakvom radionicom, zato što smo iz nje večeras izašli svi bogatiji za neko iskustvo više. Baš sam htjela da pitam, kakav je tvoj utisak? Za neku emociju više, za neku misao više s kojom ćemo se nositi narednih dana, sasvim sigurno. Drago mi je što ste me na početku radionice onako u masi. Da, ti si stvarno sijala više od svih ostalih. I to je neka energija koju propagiram zaista u svakoj svojoj emisiji i kojom se trudim da probudim misli, da probudim ljude koji životare, kako reče. Evo, mogu da kažem, mi smo sad bili u Nišu u proleće. Jedino što možemo da obećamo, Vesna i ja, to je da ćemo možda doći u Niš tamo pred novogodišnje praznike, kad je najlepši period u godini. Ali onda smo rekli tako isto i u Valjevu da bismo onda možda pričale o prijateljstvu. Mislim da je prijateljstvo tema koja intrigira sve nas, pogotovo ta ženska prijateljstva, ženska solidarnost, to poštovanje koje žene ima između sebe. Tako da verujem da će to biti radionica koju te ćemo pričati o prijateljstvu. I za kraj ovog razgovora, šta je vaša mera sreće? Moja mera sreće, naravno, uvek je majčinstvo najlepši segment mojeg života i od toga nikada, naravno, nijedna žena koja je majka neće odustati. Ali ako se to podrazumeva, onda je moja mera sreće ono što piše u ovoj bomboni, a to je da se trudim da živim po meri svojih želja, a ne tuđih. Dakle, da skrojim život onako kako meni prija, dakle, po mojoj meri i ljubavi i osjećanja i raspoloženja i da biram ljude koji meni prijaju u tom trenutku i da imam potpunu slobodu da iskrojim život onako kako ja želim. Hvala vam na razgovor. Molim. I u ovom izdanju emisije Život preko reda za moj izgled zadužen butika Lovely, koji se nalazi u ulici Nikole Pašića, broj 23, telefon 018-512-393. Unikatna ženska garderoba po povoljnim cenama, e-šarpe i sve to u prolećnim tonovima, tako da vam od srca preporučujem da ih posetite. Još jednom, ulica Nikole Pašića, broj 23. Kozmetički salon Sonja, trajna šminka vrhunskog kvaliteta i kozmetički tretmani koji će vašu kožu pripremiti za proleće i leto. Posetite ih, ulica Obrenovićeva 21/1, telefon 018-257-060. Gledali ste Život preko reda. Ugostili smo što u ovoj emisiji, što u našem gradu, Sinišu Ubovića, Vesnu Dedić i Sanju Marinković. Nadam se da ste uživali u njihovim pričama i naučili mnogo toga poučnog o čemu ćete razmišljati u narednih 7 dana. Vidimo se, prijatno!